Danas ćemo malo ti Minecraft, pita se zašto sad sam ovo uključio. Pa nemam pojma. To pravo, ja ne znam vam kažem. Znači idemo sada u Minecraft. Ja sam tu uključio Hozuni. Čekaj bre. Sam tu uključio Hozuni, ali njega ćemo isključiti. I idemo na parkour mapu, ono nas bilo ostalo. Idemo na parkour mapu. Sad to će nam sam bio prešao. Ali, ne znam da se vidim sada. Ej, specijal svoj, pogledaj to, a? Šta sad kažete? Kao, ja vidi oj, brate. Ajde, sam ko baciti. Sada mogu, sve stvari divišemo i ja stavljam. Ajde, možete da gledam kada ja prešao na ono. I brzo otvorim map, da se okrećem. Nećemo ići na game mode. 0, to mene 2 je sad 2, to bi bilo dobro. Nećemo ići da bi mogli ako slučajno padnemo. Vratimo. Evo ja. Easy. Taki ćemo imati po. Znači sve, ovo će biti 2. Ne, treba uopšte kipu ove. Vidite. Game mode, okej, sad je ovo. Sada staviti blokove. Malo se tamo. Pozvano, prihvatim. Idemo game mode, ne bre. Idemo game mode. Game mode 0. Znači, nešto tamo neće da skače, ja. Znači, malo ćemo pričati o snimanju, ne. Snimat ćemo i na serverima, Hunger Games, Minigame, The Breeders. Znači ovako se ovu mapu, tako se ovako u game mode. Znači ovu mapu sam htio samo vam pokažem, da sam se napravila, sam da ne imati. Da sam ono samo malo bre, da samo vam pokažem mapu. Ja vidim anti blokove. Primjer imate, ali polajte staviti na kraju, znači ovo ja još nisam vidio. Znači, mnogo je dobro. Imat ćete liko na ovaj mapu opsu videa. I ajmo da uzmem još jedan ovaj mač, da vam pokažem šta on može, pa sam ga za ti uzeo. Da vam pokažem šta mač može, stvorit ćemo neke. Evo, ako ćemo, ajde bre, ovo znači. Dobre, ne dobro, ajde. Znači, sad ću vam pokažem šta radi ovo sa kravom. Znači, mač pot. Znači, on dobijete 4 bisteka. Znači, ima da pila, znači dobijete pačno cilicenu pilu za 2 metra. Dobro, ovo sam nisam jedan 8, pa nemam. Ima meso, ajde se dobije. Evo kravu, ajde ovako da je. Jej! Čekaj, ako ćemo ovo vratiti, ovo ne treba. Šta bre? Čekaj bre. Možda sam da ti da... Njemu da sam se razcijenje ovakve vatre. Čemo ovakve vatre. Ćemo luk. Pošto baš i nisam naš navikao da stavim ovu knjigu. Dobro, sad. A nije da gledam nešto. Skoro sam pomiješao stvari. Znači, ovako ću. Ne.
Neki idemo na 8. nivo. Počnemo kreativu. Evo kao 8. Nezalomivost, nam puno dosta olo, stvarno, dosta se vidio. Čekaj. Science ćemo, znači, ovaj mač, to je sve njeg, sam te vam pokazam, aj samo mapu, jer je mapa ekstra. Činit ćemo mapu ovako i sam naći neke mape dobre. Tako to, ako slučajno bude neki youtuber kopirao za neku mapu, nas se ljutiti. Zato što stvarno, sve znam da za neku radio i ja, znači mapa je ekstra. Sada ću pokazati, znači, znači, mapa je ekstra, znači možete samo vratiti, evo ovdje imate Lijana, onda idete vam, i evo ga kraj, znači, tamo negdje početak, evo ga početak, evo ga kraj, znači, skoro da mislite miško, možda ću dobra, skačem, ajme, pređemo cijelu mapu, znači, prelazimo mapu, i da li će to biti prelaženje mape, bog, da sam smotan. I da li će to biti prelaženje cijele mape, i evo još jednog mača. Znači, bacio sam ih se. Bacio sam ih. Sorry. Ne više, uložila su stvari. Znači, ako ću vratiti mač, znači ovakav. Još ono nisam enterčuo. Ja mislim da ne možete da se enterčuje. Čujte, znači sve puta 10 ono x kao beskonačno možda. Ili je to 10 možda. Sve da 10 na rimskom, to oni pišu. Sad ću vam pokažem kako se enterčuje običan mač na 8 level. Šta dobijete? A šta ima ovdje? Sada ovo sam bezvezno za ovu brzinu, sam nešto ovo. Tako vrati. Znači, treće mi dijamantski mač, da ga enchantam. I da, htio sam da pitam ako hoćete da snimam ovaj Sky House i tu imam mapu. Mogu da ga se prošli sam nivo, ali on mi se vrati. Znači, ovo, nastavim ovoga. Ovo. Znači, ono, brate, dobro, jeste odbacivanje, to je dobro da ti se odbaciš po tini kad sebe. Crkni, ali, ipak zato. Znači, on je veliki. Što ne možeš da te zove? Evo ti ovo nema, više ona druga sorna ide s tebi. A šta radiš opet? Ništa. Ma biš dosta toga. Ajde sedi tamo gledam onu igru. To je bilo to. Osjetite ovog videa.